Jedan od glavnih ciljeva nacionalne strategije za bezbednost saobraćaja jeste da se što više smanji broj poginule dece u saobraćajnim nezgodama na našim putevima. Glavni preduslov za to je pravilan prevoz dece u vozilima. Zašto? Prošle godine smo imali 16 poginule dece u saobraćajnim nezgodama i verovali ili ne, svih 16 je poginulo kao putnici u vozilima. Mi smo danas ispred jedne specijalizovane prodavnice dečjih sedišta u Novom Sadu i ako vas ova tematika zanima, ostanite sa nama do kraja, pogledajte ovaj video do kraja, saznaćete nešto što verovatno niste znali o načinu prevoza dece, što je i nas iznenadilo, iako smo mislili da znamo sve o tome. Mi smo specijalizovana prodavnica dečjih autosedišta. Ono što nas razlikuje od ostalih jeste da smo i sertifikovani savjetnici za dečje autosedište međunarodne organizacije IOSH. Ono što je kod nas cilj i poenta jeste da prvenstveno na osnovu težine, visine deteta, uzrasta odredimo koje sedište je potrebno za dete u odnosu na želju roditelja i opreme koje auto posjeduje od Isofix, Top Titera i da li ima podne pretince. To su sve neke stvari koje mi ovde propitamo, ispitamo, dogovorimo se, ispričamo se sa roditeljima i na osnovu toga ponudimo sedište koje odgovara. Znači najbolje je da dođu sa detetom. To je... Tako je. Nije baš lako kad neko dođe, želi samo neko sedište, jednostavno pogotovo kad su male bebe u pitanju, da to probamo, da li možemo postignemo nagib određen za to dete i da izaberemo najbolje, da bi što duže trajalo. Recite nam, koje proizvođače imate u ponudi i kako vam se kreću cene? Kod nas imamo od Cipollina, preko Joya, Nune, Graka, Britaxa, B-Safe-a, Clipa, Avionauta, sedišta koja od najniže klase do premium klase, jednostavno neka sedišta prolazi najrigoroznije testove. Cene se kreću od 20.000 pa do 100.000, tako da za svakog imamo da preporučimo sedište kako... Shodno budžetu. Mi smo čuli da vaši kupci mogu računati na jednu posebnu uslugu kad dođu da izaberu sedište. O čemu se tačno radi? Tačno se radi o tome da mi jednostavno probamo dete u tom sedištu, prvenstveno ovde kod nas u radnji. Ako je potrebno i u kolima proverimo nagib sedišta, ako je dete mlađe od 6 meseci, kako bi mogli lepo i adekvatno da smestimo to dete u sedište. Znači vi postavljate to sedište, ne moraju roditelji sami da ga postavljaju? Tako je, čak i dobijaju obuku na neki način, mi pokažemo kako se to sedište montira i ti roditelji svi imaju našu podršku tokom korišćenja dečjeg autosedišta koje je kupljeno kod nas. Ovo je potporna noga i to je treća antirotacijska tačka na dečjem autosedištu i jednostavno sedište koje se montiraju na Isofix moraju da imaju treću antirotacijsku tačku. Zbog čega? Isofix je testiran do 33 kg, sedište plus dete koje se nalaze u njemu. I uz to uvek mora da ima neku treću antirotacijsku tačku. Kod u ovom slučaju je to potporna noga, kod nekih je to Top Titer, to je onaj kaiš koji se vezuje u GPK automobila. Dobro, jer sedište sa ovakvom nogom možda se montira u bilo koji automobil ili postoji neka razlika? Postoji razlika, u nekima može, u nekima ne može, uglavnom sedište, to jest automobili koji imaju podni pretinac, sve zavisi koje godine proizvodnja, to sve treba proveriti sa proizvođačem automobila ili uputstvo automobila kako se prema može montirati. Zato je dobro da onaj ko kupuje sedište dođe i sa automobilom i sa detetom. Tako je, znači sve to mi proveravamo i gledamo da li može, ne može i šta najviše odgovara. Ovo je baza koja se montira, jednostavno ne zavisi od toga koliko je kriva klupa, da li je visoko podignut Isofix u kolima, nisko podignut ravna klupa, pod kosinom klupa, jednostavno kod ovo kad montiramo pratimo libelu koja treba da se nalazi tu na sredini i ova baza je uvek pod nagibom od 45 stepeni, pa čak i dete kad smestimo u njega, kad je u suprotnom smeru, ono je pod tim nagibom, a čak možemo da dete polegnemo. I u slučaju nezgode kod ovog sedišta, ono će se samo vratiti pod nagibom 45 stepeni koji je najbezbedniji. Koliko košta ovako sedište? 37.000 je baza i 55.000 je jaje, znači nekih 80-90.000 je. Dobro, evo za kraj da kažemo, ja sam na početku najavio da će oni koji gledaju ovaj video saznati nešto što verovatno nisu znali o načinu prevoza dece, a što i nas iznenadilo, iako smo mislili da znamo sve. Reč je o tome da treba decu voziti što duže u suprotnom smeru od smera vožnje. Zašto? Zato što je 5 puta bezbednije i pruža adekvatnu zaštitu na vrat deteta koje je najosetljivije u tom periodu, tek tamo nakon 5. godine je preporuka da se pređe
u smer vožnje, to je da se pređe u booster s naslonom, koji opet do 150 cm, 36 kg dalje pruža bezbednost deteta, a kažem, najbitnije je da se minimum do 4. godine deca voze isključivo u suprotnom smeru kako bi što bolje zaštitili svoju decu. To je stvarno nešto novo za mnogi. Ja sam video da vi u vašem automobilu imate okrenuto tako sedište na kontrastranu, iako mi je dete malo veće. Stalno nas pitaju šta će deca sa nogama u suprotnom smeru, što nikakav problem ne bi trebalo da stvara deci. Koji mi kad sedemo na šank stolicu ili kad sedimo na kauču, uvijek su nekako noge savijene, tako i deca u suprotnom smeru saviju noge, a nezgodno im je da drže noge kad su u smeru vožnje. A opet, kažem, ta sedišta prolaze najrigorozniji test, švedski plus test, koji testira sile koje utiču na vrat deteta i jednostavno u suprotnom smeru su deca mnogo bezbednija nego u smeru vožnje. Gde ste vi to sve saznali? Vi ste takođe prošli neku obuku, čim imate taj sertifikat, je li tako? Tako je, prošli smo obuku u Engleskoj, Institut za zdravlje i bezbednost, sertifikovani smo savjetnici za dečje autosedišta, posetili smo i Švedsku koja prednjači u bezbednosti dece u saobraćaju, gde smo prisustvovali testiranju u švedskom plus testu, tako da sve smo tu negde naučili neke stvari, edukovali se, pratimo bezbednosne preporuke, kako pričaju u Evropi, tako i mi prenosimo dalje. Dobro, znači onaj ko dođe kod vas u radnju može da računa na kompletnu uslugu. Osim dobre cene, može da dobije, da mu se sedište namesti, da dobije dobar savjet i to je to, je li tako? Tako je, znači u sklopu cene koje nisu različite od ostalih, da kažem, prodavnica, jednostavno u toj ceni ulazi usluga koju niko ne pruža, to je ta naša podrška i obuka i savjet kako pravilno koristiti dečje. I kad ga jednom kupe, oni i dalje ostaju vaši klijenti, znači ako vam se jave kasnije za neki problem, vi ste tu. Tako je, znači imaju našu podršku sve vreme dok koriste to dečje autosedište.